Kako je to bilo kad si ti njima rekao, brate, ja ću ići u Ameriku? Ja to govorim mojim drugarima od malena, bukvalno, i svi su u fazonu, da, brate, jeste. Niko me nije doživljavao ozbiljno. Dobro. Znaš, svako, baš zato što smo Balkan, tako je naš Balkanac otišao. To svi su to nekako gledali kao nešto nemoguće, nešto neostvarivo. Da. Jel ima koji muškarac, znaš? Ima Neša Manijak u Srbiji, ali on je on nije aktivan više, nažalost, ali i dobar je, talentovan je i u kontaktu smo, čujemo se često, on je starija generacija, da, on je old school, da, ali nije imao, nažalost nije otišao u inostranstvo nikada se time bavi, radio je za ove srpske niskobudžetne produkcije i onda njega ljudi znaju baš po tim niskobudžetnim produkcijama i ne smatraju ga za ozbiljno, nažalost. Iako je on jako velik talenat. I ja bih voleo da, pošto imam ambiciju da pokrenem produkciju ovde na Balkanu, jer toga nam fali. I ljudi su toga željni. Ja bih to odradio baš na najvišem nivou, znaš, to mora da bude baš napravim neki naš balkanski Brothers, razumeš, nešto na tu foru, da snimamo redom, razumeš, pornjavu. I angažovao bi ga, voleo bi da ga angažujem, da ga vratiš u igru, baš zato što je ima taj lik onako malo i onako simpatičan i smešan na neki način. Ja bi ga stavio da mi glumi Ćaleta, razumeš, da mi bude tata i da saftamo zajedno. Neša Manijak i ja, pozdrav za Nešu. Znači Neša Manijak se zove. Neša Manijak. Ne znam, nisam čuo, iskreno. Još večeras. To je između tebe i Neše, brate. Izgleda kao Homer Simpson, brate. Isti Homer Simpson. Da, 100%. Da. Car, brate, car. A daj mi ovoga reci sad, jebi ga, sad si pokrenuo priču pa me zanima. Izvini, samo pitanje za doktora, jel ti meni vidiš gaće, brate, iz ovog ugla? Ne vidim. Znači, brate, mislit će ljudi da je namješteno taman čaša pokriva to je to, a? Točku. Nema ništa protiv, samo Samo me zanima. Ne vide se naranđaste gaće. To vidi nešto. Da, ne vide se naranđaste gaće. Prekinuo sam. Sve u redu, brate. Pa to, ova produkcija koju si sad spomenuo, je li to već u nekom laganom pokretu, u pregovorima? Nisam, za sad je samo na nivou ideje. Samo na nivou ideje, da, o tom potom. Da, mislim, opet se sad potencijalno vraćamo na taj OnlyFans, koliko ispada na Balkanu da ima potencijalnih talenata, modela koje bi se bavili tim, jel? Pričam za žene sad. Generalno mi ljudi na Balkanu smo ekstremno talentovani, mislim za mnoge stvari, pa i za seks, to 100%. Vidiš ti naše žene kako su aktivne i tako to, ne znam, jeste ispratili Cherry Kiss, na primjer. Kako da ne. Reci kakva performerka, jedna od najjačih na svetu. Da, ne mogu vjerovati da je naš. Da, nerealno. Ali da, sigurno, mislim, to na neki način kao sport. Ja to tretiram kao profesionalni sport. Ja to stvarno tako doživljavam. Dobro. I samim tim što smo mi, Balkanci, jako talentovani za sportove, samim tim smo talentovani i za seks. 100%. Mislim, fizička aktivnost je. Fizička aktivnost, lepi smo ljudi, imamo sve što nam treba. Samo nas malo jebe taj mentalitet. To je jedini problem. Inače, nemamo mi manjka radne snage, nemamo manjka školovanog kadra za tehnologiju, za kamere, za ovo, svega imamo, sve što nam treba. Samo nas jebe taj mentalitet malo. Da. A kako je gledište industrije na Balkan u tom smjeru, u tom smislu kao? U Americi, recimo... Kako oni gledaju na Balkan? Na Balkan. Oni ne znaju ni šta je Balkan, brate. Performere, tipa neke, mislim, nema vas puno, ali... Dobro, evo sad Cherry Kiss i ja nekako gradimo jako dobru reputaciju što se tiče Srbije, znaš, mislim, jedini smo performeri iz Srbije. A i na Balkanu. Dobro, imate i vi Mariju, da pozdravimo Mariju. Ko je Mariju? Sweet Mary. Da. Zaboravio sam na nju.
Isus. Dovedite nju u podcast. Šta je ona tu ili šta? Ja mislim da ona živi u Nemačkoj. Aha. Ali je Hrvatica. Ali tamo isto u Americi snima, radi ili ne? Ne, ona snima po Evropi. Aha, po Europi. Nije išla u Ameriku još uvek. Ako dođe, ja ću angažovati neke scene, 100%. Neki double anal penetration. Ona je ekstremna performerka, ona baš radi. Nisam čuo. Super hardcore. Baš je hardcore. Aha. Pa mi Balkanci samo hardcore radimo, nema tu vanila. Samo HC bajemo. Nema tu vanila.